Лузя. Кажи папагай. Кажи хеликоптер. Кажи Димитриевич. Гледай, тату снима нас, тата. Кажи камера. Камера. Кажи паприка. Кажи ми рођија. Кажи, шта да каже тата? Кажи јагода. Јагода. Кажи јабука. Јабуке. Јабуке. Кажи корњача. Корњаче. Корњаче. Кажи... Игла. Кажи, јастук. Jakuć. Kaži, čekaj, šta ćeš kaži, još da kaži? Rakija. Rakija, bravo. Kaži... patika. Patika. Dobro, kaži... Zuska. Zuska. Kaži papuča.